I da ste braćo, pak je ovde što ima. Znači, danas smo ponovo tu Minecraftu sa... Bogosavom. Tako je! Če ja ću sad da vratim ovako. Sjećate se da smo u prošloj epizodi našli dijamante? Ali ja Bože, nisam dao njegov pikex. Znači... Gde je? Božo! Pignem se gore, pao sam. Pa vidio sam. Gde su nam vrata od kuće? Zombi provalio. Ozbilj. Kako kramp. A tako je te ti da mi znaš šta si to hteo. Brate, bio ti naša dijamanti, a naj zombi te ubio. Evo ti suvrt. Zato što si ti nestao. Šalim se, ništa. Šalim se, bre, ljudi, malo. Znači, Božo, tebe svaki mob koji god da te vidi napada, napadne te, jel tako? Da. E pa dao sam ti diamond mač. E, gde si ti? U kući. U kući, evo dolaz. Ne sa te strane, tu nema vrata iz nekog razloga. Ok. Tu. Jel će on sad počeo da provaljuje u kući? Evo ti ovde. Ej! A tamo si. Evo ti. Uzmi ove stvari, bre! Šta si takav? Pa znaš, bio sam po šumi. Spavao sam po šumi i jetka. Ali nemamo hranu, što je najgore. Ja imam svoj iron pickax i baš me briga. Ja imam samo trulo mesa od zombija. Ej, Božo! Moram, ja sad da napravim čest, znači vidiš sad, znači Bože u prošloj epizodi, mislim nije baš rekao u epizodi, nego kad mi je puklo snimanje, je rekao, a što mi ne bi nagradili sad kući, mislim da stavimo stvari i to, ali puklo mi je snimanje pa mi je bilo glupo. Ovde je Bože od sad ulaz, ne znam iz kog razloga. Ali tu ovde sam ga našao, ovde će i da bude. Samo čas ovaj pol ovde ne smije da bude ovako. Gde su vrata? Zato ga. E, sada, koliko mi imamo crafting table-a? Ja imam kod sebe 5. Pa toliko će da nam stane i u kuću. Znači ova kuća je toliko brutalna da ne znam ni sam šta da kažem. Znači ovde okolo ćemo izgleda morati da... Kako se zovemo? Da malo dodajemo blokove, kao na sky bloku ili preživljavanje na jednom bloku, to planiram, to planiram ljudima i da snimam. Preživljavanje na jednom bloku, ali samo mi treba da ga skinem. Šta će ovdje da nam bude? Može, evo odmah ću da stavim tu nešto. Imam dva steka ovih Ne, diraj, to će da nam bude kao mini pećinica. Bam, i bam, i ovdje ćemo. Ljudi, bacite subscribe i like, svi se pretplatite na njegov kanal. Tako je, ljudi. Znate ljudi šta još treba uraditi sad? Treba sad spustiti stepenice dole. Pa treba sad 100 stvari uraditi. Koliko će nam zemlje trebati do dole? Za malo rekao da je ovo neki kejv. A bakljama sam osvetlio put. Sjećate se u prošloj epizodi? A i tačno ovde na ravnici može da udari grom, na primjer, a i može da nam se spunaju. Baki, gledaj ovo, zapalio sam 5. Dobro je rekao, zapalio si kuću. Evo malo da osvetlimo. Ne bi to uradio, nije sad. Jedino kad bi me prankao. Ovo je. I pao si. Idemo u
U stvari, idi požuri. Gdje si umro? Tamo dole. A ja sam umro! Znači, samo idi prema istoku, prema gore. Ali gdje li sam sad umro? Ja pat. Ja znam. Gdje sam ja, dedino? Ponašao sam ti stvari. Dobro, daj mom pikik, si ono je živo. Ovdje mi je pukao kriper. Ako se ne sjećate, i ubio me. Znači, meni je prethodna epizoda bila... znači, koliko su me puta ubili ovi kriperi, zombi... Znači, to nije normalno. O, evo ga i šerif. Gdje si, maturi? Nemoj, a što si se šulio? Što si se šulio? A je, ono malo mi su malo prošle pišćani, kao on. Še radite? Ništa, brate, ti. Igra se, ali? Igra, bro. Rolaju se igrice. Že bože, su baklje ovdje. Ljudi, bacite subscribe i like. Tako je. Odnovo kažem. Ej, Božo, vidim da ti je prazna baterija, pa... Jel ti je to prazna? Mhm. Još 1% ima. Pa ajde ga stavi na punjač. Znao, znači... gdje su ti stvari? Ništa, ljudi, Božo će da... Uzmi ih. Znači, Božo će da izađe sa servera, pokupi moje stvari i dođe gori i bacim ih. Ili možeš sam... Preko sam gašao iz Znači, ljudi, ovo mi je prebrutan. Left. E, maturi, pozdrav, vidimo se. E, ajde. Ajde, pozdrav za sve. Ćao. Šerif. Ljudi, sad ćemo morati drvete da proširavamo. I... Bit će nam brutalno... Ali malo je ružno, pa ćemo da dodamo neke dekoracije da nam ne bude baš ružno. Ovo... Ovdje je... Pre-brutalno. Znači, ovdje će da budu pećine. Znači, ljudi, ovo ovdje što je Božo otkrio, znači on je otišao u svoju sobu. Ovdje. Je bila moja baza. Tajna. Koju sam mu snimio, ali nije nešto htjela da me snimi. Ja se ponadao da mi snima. Ja dužim u mobizen, ono ništa nije snimalo. A i upalio sam ga. Znači, ovdje mi je bila baza koju sam napravio. Što je tvoj passion plate? Namjerno da stavimo ovdje. Ni onako bude pokušao da stavi TNT ispod, otići će dole TNT. Vrijeme je malo da ubacimo prenkanje u ovo preživljavanje. Znači, ovdje je sve samo mirno. Napravit ću novi server gdje ću da kažem, u Božo, vidi kao, znači, pravimo neke kuće, zgrade, ja ću snimu, a ja ću zapravo da ga prenkam i on će mene da prenka kad bude s kontom. Da ja njega prankam i on će početi mene da pranka i bit će nam zabavno. Ali najgore od svega je što ja nemam krevet. Daj mi to ovamo, da mi nema ovdje. Stani. Što sam mi trebao ovako to... Ovo mi je dovoljno. Znači, ljudi, ovo ako vas podsjeća na neci preživljavanje, udarite like. I ovdje ćemo da nastavimo te pećine. Znači, kako se zove, uzet ćemo ovaj ispečeni kablstvo koji sam našao, pokušavali smo da napravimo povod u kući
A jesmo, zahvaljujući Boži, znači on je otišao sve u pećinu, rešio je to, ali ja posle vidio da ima puno ajrona, on mi je rekao, makar da budemo full ajroni, ajde počni da snimaš, ja ti krenem da snimam i onda nađu smo dijamante. Znači ja ne verujem koliko sam jeo juče sreće i nesrećima, znači sreća me uhvatila zato što sam našao dijamante. A nesreća u pitanju zato što sam ja juče milion puta umro i izgubio sam jedan mač. Znači, sad bi trebalo da krenemo ovako. Znači, po tri bloka. Nikako da dođem do... Moram da se ukopam. Kriperi. Dobro i nije baš nešto strašno što sam počeo ovde. Ovo je stvarno solidno mesto. Znači, ta mi je reč ušla u glavu. Hop, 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 hop. Znači, Bože, i ne znam za ove stepenice, ali saznaće sutra. Dočekam da vidim njegovu reakciju. Milijon posto, to mi reci. Ovde kao slomljen je, 100%. Sada malo da osvetlimo put. Znači, ne želimo da nam bude ružno. I sada treba samo da uradimo ovako. Pam pam. Tam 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 tam. Znači, ljudi, izvinjavam se, nešto sam se zamislila, znači, ovo je pre brutalno po meni. I sad još po neke negde sitnice. Samo da uzmem ovaj blokove, to. I ovde. Moram da cepam drva ručno. Nemam eks, kao, sećate se onog preživljavanja, nikad nisam imao sekiru. Pa sam u jednom videu napravio od Irona. Ono preživljavanje bi bilo najbolje preživljavanje. Šteta nešto je obrisalo, imali smo jednu veliku kuću ako se sećate. Ali nisam uspio da napravim kopiju tog servera pa izgubili smo zauvek tu kuću i to. Ali došlo je ovo preživljavanje, pa šta sad da se radi? Vredi pokušati za svakog, jel tako ljudi? Tako je. Znači, ja ću sad još malo da proširim, zašto da ne? Idemo ovako, još malo. Pup, pup, idemo još. Vamo, pam, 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 tam. Ljudi, video mi traje 14 minuta. Ovdje ćemo da stanemo, znači moram samo da dođem do drveta za završetke. Nema. Božo. Ništa ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam puno što ste ga odgledali do kraja, a mi se vidimo do idućeg puta. I... Ćao. Ciao!